A evo nečega u čemu jesmo slični sa malo prepominjenim skandinavskim zemljama, a to su duševne smetnje. Svaka 15. osoba u Srbiji ima neku vrstu duševnih smetnji, kaže istraživanje Udruženja psihijatara, što je inače slično mentalnom zdravlju u Skandinaviji. Na koronu i dugu izolaciju, bez mnogo druženja, nadovezala se skupoća, rat u Ukrajini, a apokaliptične najave predsjednika u još gorim vremenima, smrzavat ćemo se, neće biti hrane u svetu. Kako ostati zdrav u glavi? Željko Veljković. Biće dovoljno hrane, dovoljno benzina. Ono što je sigurno, to je da će nedostajati mnogo hrane. Građani Srbije, šta god da se desi u svetu, neće biti gladni. Biće uvek dovoljno struje, biće uvek dovoljno nafte, biće uvek dovoljno gasa. Teško. A nekad je proleće, bilo godišnje doba koje je budilo optimizam. Ali dobro, ide leto. Leto će brzo proći, a onda nam sledi možda najteže vreme od 44. Da su poruke predsednika samo pesimistične, ni po jada. Gore od toga, one su nedosledne kao put od najsmešnijeg virusa, do groblja će nam biti mala. Kompletna nova bežanijska kosa groblje, kompletno Lešće, novo groblje, centralno groblje. Biće malo da primi sve nas. Tada je to bila priprema za zatvaranje u kuće. Zašto nas to predsednik priprema sada, kad nas nekoliko nedelja deli od toga da smo veli sila po zalihama graška i sardina, do toga da ćemo živeti ko za vreme rata i možda kao partizani dugo žvakati kožu sa opanaka da zavaramo glad. Kako predsednika čuje narod, tačno kako treba, zbunjeno. Ima li stvarno razloga za strah? Mislim da nema, da je to Vučić sve sredio i da će to biti sve u redu. Po svim pričama koje na mediji čujem, boga me, malo se plašim da ne dođe do neke jake zime, zato što ja imam parno grejanje, a čak i struju koristim. Ova situacija mislim da je vrlo teška za pojedince i teško će se iskobeljati iz zime. Jer obično kad nastane ovako, nastanu i vrlo jake zime iz iskustva za. I da mnogi ljudi stradaju od te kladnosti. Preživala sam toliko toga da ja zaista ne verujem da će biti sad ponovo toga. Pa pogledajte ovo polje, ovu lepotu. Samo od koprive i od voća i povrća mi možemo da živimo. Da ne govorim pečurke i druge stvari. Nije nepoznata praksa da vladari kao alat biraju strah. Ali on za društvo nikako ne može biti dobar, znaju to sociolozi. Jer predsjednika sve sasvim jasno čujemo i na više nacionalnih frekvencija istovremeno, reči čak razumemo, ali ne znamo zašto nam to govori. Mi sada ne znamo da li ovo što mi čujemo je jedna vrsta pripreme i nekog plana koji bi olakšao uvođenje sankcija Rusiji u zemlji koja osjeća se na neki način povezana sa ruskim narodom, ili je u nekoj meri izraz nekog ličnog stava predsednika koji već, nas je već navikao na jedan vid takvog, da kažemo, obraćanja. Tako da verovatno ima i jednog i drugog. Jasno je da nas očekuju neke odluke koje će biti teške po one koji upravljaju državom, ali i po građane, i sada se u tome treba zapravo na neki način orijentisati. Za orijentaciju društva važno je da ga čini što manje pojedinaca koji su zbunjeni, jer zbunjenost, posebno u kriznim vremenima, vodi u strah, a to je onda već posao za psihologe i psihoterapeute, koji vide da sve više ljudi bira jedan od dva pogrešna puta. Dok jedni slušaju sve što im se govori, a onda ne znaju u šta da poveruju, drugi biraju da se izoluju i ne znaju ništa. Za mentalno zdravlje, ali i za snalaženje u krizi i jednih i drugih, odgovornost nose oni koji zbunjujući informacije plasiraju. Ono što u ovakvim situacijama, u situacijama ovako globalne krize, jeste negde dužnost i odgovornost ljudi koji donose odluke koje se tiču svih nas, jeste da nas drže informisanim, ali na istinit način, da nam omogućavaju, ako je potreban oprez, da to bude oprez, a ne stanje panike. Jer kad smo oprezni, mi ćemo preuzeti neke mere, imat ćemo doživljaj, uticaj i kontrole nad svojim životima. Kada smo u panici, to je potpuni ekvivalent sumanutosti. A šta da radimo da posle pandemijskih godina kroz novu krizu prođemo sabrani, a ne sumanuti?
da potražimo neke izvore informacija kojima možemo da verujemo više, da proširimo sistem, da vidimo šta rade, gde se čuju i mogu čuti druge informacije, a treba razmisliti šta možemo na duže staze da uradimo kao građani, šta možemo da uradimo da bismo se negde zaštitili od ovakvog načina informisanja i izgradili sistem u koji imamo poverenja i koji će nas i voditi i štititi. A dok sistema nema, kao najfiniji filter informacija u koje verujemo, često je dovoljan zdrav razum, koga posle svega još ima. Željko Veljković, Newsmax Adria.